Evo, čuli smo Zvonka Miloševića kako će da mladi košarkaši pre svega da učestvuju u ovoj humanitarnoj utakmici, a učenica četvrtog razreda saobraćajne tehničke škole Nina Miletić takođe poziva vršnjake da dođu na ovu utakmicu i da na taj način pokažu zajedništvo i pruže podršku onima kojima sada najpotrebnija. Nina Miletić je ovde sa nama. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Evo, ovo je na neki način tvoja inicijativa, je li tako? Ti si i fotograf pri ovom košarkaškom klubu, znaš koliko su ta deca raspoložena da pomognu i vas je pogodila ova tragedija. Kako je sve, kako ste došli na ideju? Pa, od trenutka kada se to desilo, bila sam dosta potrešena. Kao i svi mi, ja. Celokupnim dešavanjem. Pored toga sam i ja u skorašnjem periodu baš bila tu gde se to i desilo. Onda je to mene zaista mnogo potreslo. Pa sam se dosetila zašto ne bismo spojili humanost i našu dobrotu sa sportom, što je opet prelepo i što može nekom i da pomogne i da ljudi osjeti da smo mi svi sa njima. Novac je ipak simbolična stvar. Poenta je da se mi solidarišemo, da mi želimo nekome da pomognemo i da budemo humani pre svega. Da li misliš da ima dovoljno empatije u društvu? Evo, kažeš da si bila tamo, da si osjetila, ali nama građanima su nekako vezane ruke. Ovo je jedan način da ti pokažeš da ti je stalo do nečega, jel da? Pa ovo jeste način da bilo ko, ne samo ja, pokaže da mu je stalo do nečega, ali empatije i da je ima najviše opet nije dovoljno, uvek može više. I uvek i treba više zato što je empatija nešto što samo treba da raste. I nikako da opata, samo da raste. Evo, inicijativa potekla nekako od tebe. Kako je izgledala ta priprema? Pozvala si predsjednika kluba ili si tamo pošto si stalno sa njima pa ste spontano došli do ideje? Ja sam radila jednu utakmicu i radeći sam razmišljala o svemu tome što se dogodilo. I onda sam gledala utakmicu i sjetila se, rekao, a zašto mi da sad ne napravimo utakmicu ovako rekreativno, da igraju prijateljski, ali da to bude u humanitarne svrhe. I onda sam ja pitala trenera, rekao, da li vi želite da mi napravimo to i to? I on rekao, da, naravno. I eto, tako je zapravo počela cela ta ideja. Evo, sve će znači biti u ponedeljak, to je dan kada je dan primirja, dosta će otputovati, ali oni koji ostaju u Nišu, eto, imaju priliku da gledaju utakmicu mladih, jel tako, i da daju doprinos. Na koji način? Ulaz će biti slobodan, ali će na ulazu biti kutija za dobrovoljan prilog, pa svako može da da onoliko koliko on ima potrebu. Mene bi bilo drago da u ponedeljak, kada bude i obraćanje predsjednika kluba na početku utakmice i moje također, da ispred mene bude puna sala, da tribine budu pune i da svi dođu čistog srca sa željom da pomognu nekome. Zadovoljno je samo da dođu roditelji od te dece koje učestvuju u utakmici, ali evo i ti kao mlad čovek koji ide u srednju školu pozivaš i svoje vršnjake, je li tako? Ja pozivam apsolutno sve koji žele da dođu i žele da gledaju jedan jako lep sport, na neki način da uživaju u sportu i samim tim daju svoj doprinos nekome kome je to najviše potrebno. A pozivam i sve građane Niša koji žele da dođu, nebitan je uzrast u potpunosti. Što bi se rekla, od 7 pa do 77, zašto da ne? Inače, ovakvi angažmani, šta tebi donose kao mladom čoveku? Evo, ti si dosta samosvesna, primećuješ šta se dešava u zajednici. Jel osjećaš da su mladi dosta, da nisu uključeni u sve ono što se oko njih dešava i da ne žele da pomognu? Ne mislim konkretno, ovo je stvarno strašna tragedija, nego uopšte ako žele nešto da menjaju u zajednici. Ja sve ovo radim zapravo zato što jako uživam u svemu tome. Dosta volontiram, što se zna nije cilj u životu realno samo novac. Samim tim kroz volontiranje shvatiš da ima i drugih užitaka, da to nije samo novac. A ovako nešto je prelepo. Ne treba meni apsolutno ničim da se vrati. Meni je bitno samo da se neko drugi dobro osjeća zato što smo svi mi uz njih.
ne ja kao pojedinac ili da je to moje ime, nego da mi svi kao grad Niš, kao građani ove države, da smo se svi držimo zajedno. Ja sad, pošto ti ćeš praviti fotografije, pretpostavljam i tog dana, da li planiraš i te fotografije negde posle da objaviš, pa recimo i to da ide u nekako u humanitarne svrhe, da se kupuju te fotografije, da se prave velike slike koje će negde stajati, da se ovek oveči jedan trenutak i pokaže humanost. Ili je to sad ideja koja je meni samo pala na pamet u trenutku? Trenutak ćemo naravno ovekovečiti, ja ću tamo biti kao i na svakoj utakmici, naravno fotograf. Što se kupovine slika tiče, to uopšte nije loša ideja, mada je meni sve bilo bazirano na utakmici, onako prvenstveno, ali iskreno moram da ti priznam da ti je lepa ideja. Svakako, meni je drago da će se to zabeležiti, da Niš može, Niš hoće i Niš će nešto da uradi, nešto veliko. Dobro, ja možda se vidimo u ponedeljak, 11. novembra, znači od 12:30, jel tako? Tako je. U osnovnoj školi Duško Radović, eto, pozivam sve građane dobre volje da dođu na ovu utakmicu i da zajedno pomognemo porodicama stradalih u Novom Sadu. Hvala tebi na ovom gostovanju. Hvala vama i još samo trenutak da zaista želim svima da se zahvalim svim medijima, svim portalima i svim ljudima koji su meni pružili pomoć da bih ja mogla nekome da pomognem.